Sve više i više mi dokazuju da treba ovde da budem sa Rikovim ispeglanim i isfajtanim listićima, sa snimcima, sa hitnom pomoći koja, jel te, od nas bagre ne može da prođe, a i došao sam Soroševe pare da uzmem, realno. Ja od svoje 13. godine planiram da odem iz ove zemlje, sad imam 24. Da li će nešto sada se promeni pa da neko ostane, ne znam, mogu samo da se nadam. Nas dvoje smo se dogovorili, dok ne završimo fakultete smo ovde, ako se nešto promeni ostajemo, ako ne zavrtećemo globus. Pasoš je u džepu. Volela bih da ostanem ovde i da aktivno radim na tome da se stanje Srbiji promeni, ali mislim trenutno i aktivno radim na tome s obzirom na to da se ljudi dižu i da ustaju i da dižu svoj glas. Ako nam već ne ispune zahteve, to je po meni, ja sam malo skeptičan što se toga tiče, bar ćemo da politizujemo sve tamorfne mase koje su do sada spavale. Mislim da ljudi već odavno treba da shvate da niko osim njih neće da brani njihova prava. Zvezda padalica, pada soko siva ptica. I noć pa nekad je zora, pada, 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 šta to pada.